izađe na TikToku, teško. Jel imaš ovaj, jel ti stvarno ono, imaš inače dobru memoriju ili pošto si od reči do reči bukvalno ovoliki pasus? Ne, prosto, ja imam toliko loše pamćenje, to kritično, koliko imam ti, evo pa ti znaš. Pa normalno kad nema mesta. Ono. Evo ti znaš, nema mesta. Nema mesta od gluposti. Komentarina. Darwinizam, nauka, problem smrti, znači meni ti je samo to u glavi, zato što ja ne znam, ja prosto samo u posljednje vrijeme sam se prešaltala skroz na to i ja se zapravo borim u sebi, YouTube, TikTok, savremeni svet ili Miroljub, Biblija, znaš šta, te dve ličnosti u meni, ono, pakao. Ali u suštini, ja to, kažem ti, meni to samo ušlo u podsvijest, ja više nemam kao da ja sad to pamtim nešto, nego jednostavno, znaš, kad puno slušaš nekoga, ono, naučiš prosto. Da, da, da. Uđe ti u glavu. Kaži mi, jel, stvarno deliš ta neka mišljenja, šta misliš? Pa, znaš kako, niko, vidi, i pokvaren sat, dva puta dnevno pokaže tačno vreme. Šanje se, nisam to htjela kažem. Ja se slažem sa dosta toga. Sad, ima dosta toga da je on malo pretera, ali suštinski, mislim, pametno govori neke stvari. A kaži mi, u kakvoj si ti porodici odrasla i do čega si se nagledala? Ovo pitanje, ne, šalim se, ne, ozbiljno, u kakvoj si odrasla porodici? Pa u najnormalnijoj porodici imam mlađeg brata i sestru, znači to kod normalne porodice ljudi prosto ne veruju, oni svi misle kao, ko zna šta je s njom bilo, kakva traumatična, ne, ja bukvalno mogu da se pohvalim koliko imam divnu porodicu i kako sam lepo detinjstvo imala, ništa mi nije falilo, nisam sad, ne znam, ja da se prelivalo, ali prosto imala sam jedno lepo detinjstvo, divnu porodicu, dobre roditelje, nema nikakvog, ono, odstupanja od bilo čega. Teo sam te pitam, šta je to za tebe cringe, ali verujem da će to odudarati, ono, od prosečnog mišljenja. Šta je po tebi cringe, ono, vidi, transfer blam? Sve je cringe. Apsolutno sve, u isto vrijeme. Znači, sve je cringe, ali i nije. Ne znam, jako komplikovano, jer meni je, recimo, meni sam, ja cringe, sve ovo što sam do sad rekla, a s druge strane, možda i nije cringe. Ne, toliko je cringe da nije. Da, bukvalno više nije. Ono kad, znaš kao granicu, kad pređeš onda kao ovo više nije cringe, ovo postaje smešno. Mm-hmm. Eto, otprilike. A kako izgleda kad je neko u vezi s tobom? Ne izgleda. Kad ono treba da se dogovorite, ne znam, da ideš. Šta da se dogovorimo? Ne. Samo ja određujem sve, znači, šalim se. Pa ne, ja volim ja da se dogovaram s ljudima, ali da sve što ja kažem bude tako kako sam ja rekla. Se dogovorimo da poslušaš mene, otprilike. Mhm.